Da li si očekivala da će ti se Stanija izviniti umjesto da te ispituje? Pa da. Mislila sam na neki način da će mi se i izviniti. Ko je pitao za šta? Pa nemam ništa, ali... Nemam ništa, ali mislila sam da će biti malo pametnija. Sačekajte! Nemam ja ništa od njenog izvinjenja, niti bi ja prihvatila njeno izvinjenje nikada. Ali mislila sam da će malo pametnija biti, da... Eto, da će malo... Pametnije ona igrati igru tu. Znači, iznenadila te što ti nije tražila oproštaj. Što nije bila, eto, ona kao tu... Nego je već došla sa nekim stavom. Da, došla je sa nekim stavom da me ispituje. To mogla je biti malo lukavija, pa i izvinjenje bi bilo bolje za nju. Mislim, u jednom trenutku ona je rekla, meni je žao ako je tako, ali... Pa joj, nije to tako. Nije to izvinjenje. Da. Kušadasi, jesi li ti još očekivala da će se Stanija izviniti Stani umjesto tog ispitivanja? Kaste, gdje si kupila prstenje, koliko ste puta bili intimni i sve mi reci. Dobroveče, Darko, tebi, dobroveče svim gledaocima. Pa ne, nisam očekivala. Ne deluje mi Stanija kao taj tip da dođe i da se izvini. Više mi deluje kao da je imala neki veći cilj. Ali ja i dalje mislim da je ova devojka veliki fulirant. Posebno zbog ovoga sinoć što se desilo između nje i Janjuša. Prvo, Janjuš je na žurci plesao sa Slađom Bošković. Da, na drugom sam pitanju sada. Znam, ali što se tiče Stanija, ne, nisam očekivala. Uopšte. Nisi očekivala zato što poznaš iz medija Stanija, znaš kakav je karakter, pa ti negde ne ide uz nju da ona kaže izvini. Da, prilike, da. Više bih očekivala Anjeli da uzme i da kaže izvini. Šta bi bilo da ona sa nekim plesala? Molim? Šta bi bilo da ona sa nekim plesala? Šta da je sa nekim plesala? Šta bi bilo da ona plesala sa nekim? Pa ne znam, verovatno si Janjuš reagovao. Jemo normalno reći, kurveti na raspola, tako bi rekao. Da, reagovao, ali ona nije reagovala uopšte. Tako bi ti rekla se, pa nemoj biti malo realna. Dobro, nastavili smo, hvala ti. Prešli smo na drugo pitanje, Milena, dobroveče i tebi. Dobroveče. Da li si ti očekivala da će Stanija uputiti izvinjenje Aneli, a ne da će ispitivati kao da je kod inspektora? Apsolutno nisam očekivala to od Stanije, iako devojku ne poznajem, ali imam neka saznanja vezano za nju kad je ona u pitanju. Nisam očekivala, ali isto tako nisam, pravo ti kažem, ni očekivala da će Aneli na ovaj način da razgovara sa njom. Bez obzira na neki naš odnos međusobni unutar kuće, mislim da ja kao žena koja sam bila udata, jel te, ja bi na ovo reagovala potpuno drugačije. Ne bi dozvolila dve desetinke sekundi da mene žena propituje, radi se o mom životu i da se praktično ona postavi kao da je ona prevarena žena koju je ostavio nevenčani suprug, a ne Aneli. I bez obzira što je Stanina namera bila, da li da se pere ovde pred javnosti, jel te, mislim da je apsolutno njihov susret sulud, a kamoli da ona propituje Aneli, to mi je potpuno ludilo. A šta misliš, zbog čega Aneli tako reagovala? Da li su je bile pomešane emocije, osjećanja? Da li se nije snašla, nije očekivala? Kako to komentariš? Pa znaš kako, ona je očigledno taj tip, ona se slabije snalazi, ja bih rekla, po nekoj moje proceni od samog starta. Kada su te neke stvari u pitanju, nismo svi, ne reagujemo svi isto. A verovatno je za nju i bio šok to što ona vidi Staniju odjednom, jel te... Zna se da prati čitava javnost, zna se da smo svi negde očekivali možda takav susret. Verujem da je ona bila sluđena apsolutno. Ajde, vratite se ovamo. Šta radite ovde? Jeste u zabavištu? Vrati se ovamo, nemoj da polivaš ništa, sedi tu i prati emisiju. I niko neće ulaziti ovde više. Ajde, na šta liči ovo? Izvolite. Mislim da se zasigurno negde zbunila i sludela, pretpostavljam da da. Zato što je ona taj tip žene, ja bih reagovala recimo sekundarno od odmah na čitavu situaciju, ali isto mislim da je bilo dovoljno vremena, doduše mi ćemo tek videti klipove kako je to zaista izgledalo, jer mi za sada znamo samo iz priče, ali mislim da je trebala sekundarno da vrlo brzo reaguje, morala je da negde ima na umu da prati čitava javnost, da se radi o njenom životu i da potpuno ludilo da te neka tamo švalerka tvog muškarca propituje odakle su ti burme, gde si bila, kad ste imali odnose ili ne. Mislim, stvarno je neverovatna situacija do koje ne dolazi baš tako često negde u regularnom životu s polja. Apsolutno, ne moš misli da ti dođe švalerka tvog muža i da te kao propituje ko izvinje su burme prave ili nisu, da dođe uredno sa vereničkim prstenom.
kad ste imali odnose i kad niste. I otprilike ona zauzima taj stav. Mislim, ja bi generalno gnjurala ona, bilo bi. Udahni pa idemo ponovo. Da. Hvala ti, Milena. No. Aneli, htjela si da dodaš nešto? Pa ništa, Darko. Drugo je kad ti neko dođe u emisiju uživo, gledate milioni ljudi i sad ti, naravno, prvo želim ispoštovati kuću i da budem normalna i da pričam sa njom. A drugo je da je Stanija došla ovdje pa preko stola. Što šta bi ja njome imala reći i to bi bilo nešto drugo kad bi ona ušla tu i kad bi mi pričale ovdje. Za stolom. A druga situacija je kad ja vidim ženu nenadajući se korača prema meni, mislim, kako sam ja trebala reagovati? U onoj cvetoj floresita haljini. Ja sam reagovala onako kako bi opet sada reagovala sigurno i uopće se ne kajem za ništa. Tako da, eto. Dobro, pitanje za Aneli. Da li